svima i dobrodošli u najnoviji Tuesday. A u novoj emisiji ćete gledati Muđa otišao na more, Leni je postala kornjača, poleteo za 200.000 subscribera, zanimljivosti o delfinima. Sve to i još mnogo toga u novoj emisiji. Vidimo! I na početku današnje emisije pričamo s jednom osobom koju smo upoznali na Fanta radionici. Sećaš li se ti Lazara? Nije bio u mojoj grupi, ali znam da sam ga videla. Bio je u mojoj grupi. Znam da sam ga videla tu negde da se mota. I ja sam tamo zapazio da on voli da se interesuje za neke ozbiljne stvari već sada u svojim godinama, pa sam mu ja poslao neka pitanja i on će na ta pitanja odgovoriti za vas. Gledamo Lazara. Ćao svima, ja sam Lazar Premović i bavim se fotografijom, cinematografijom i video editingom u slobodno vreme. I Dex mi je poslao nekih par pitanja na koje ćemo odgovoriti. Prvo pitanje, koga pratim na samoj domaćoj YouTube sceni i zašto? Što se tiče domaće YouTube scene, pratim samo nesličanu ekipu, zato što je zaspate cinematografija vratno najbolji na Balkanu. A što se tiče strane YouTube scene, pratim Rocket Jump koji pravi odlične skečeve, Darkscast koji imaju odličan britanski humor, i od redaktivnih kanala pratim Computer File, Extra Credits, Linus Tech Tips, Peter McKinnon i Rocket Jump Film School, gdje ljudi iz Rocket Jumpa pokažu kako se pravi dobri filmovi. Drugo pitanje, kada mi se javilo interesovanje za video editing i da li planim s njime bavim u životu? Što se tiče profesionalno bavljanja editingom, za mene je to hobi jer bi u životu žela s mojim programiranjem, ali nikad se ne znam i možda ću imati šanse s profesionalno bavljanja editingom. Sljedeće pitanje, kada im mogu da biram koji talent bi ga odražila u životu? Što se tiče talenta, ja sam imao sreću da mi sve čime se bavim ide od ruke. Možda jedino polje u kojem bih želeo da bude nešto uspešnije muzika. Mi ove godine more nismo vidjeli osim na Instagram slikama. I osim na YouTube kanalima nekih od naših najpopularnijih YouTubera kao što je na primjer Muđa. Mnogi YouTubere smo viđali na moru, ali vi nažalost niste mogli nas osim u Petrolandu kad smo bili u akvaparku i to je sve od vode za nas dvoje. Dobro, tuširamo se. I eto i Muđa je otišao na more, sad čini mi se to je novi vlog, to je izašlo sad pre neki dan fazon, možda čak i juče. Da, ali ja moram nešto da ti kažem. Šta? Ti i ja tako hajpujemo kada treba da radimo jedno sa drugim kao Muđin tata, jesi video u klipu? Jeee! Uglavnom Muđa odlučio da ode sad na more i da vidimo kako mu je tamo, pošto vidio sam da je stigao. Gde smo sada? Mene pitate? Vas, gospođo, pitamo. Mi smo u gradu koji se zove Tibet. No i? Evo nas ljudi ovde. Ne mogu da vlogujem lepo, zato što je mnogo veliki objektiv. I mnogo je... Ne znam da vlogam. Ne, znam da vlogam. I kako je lepa slika. Ovo vozim kada mi je dosadno. Dobro. A ovo vozim kada mi nije dosadno. Ono tamo. Ono tamo. To su moje jahte. Pa dobro, kad njih voziš? A pa njih vozim kad Uvek. mi stvarno nije dosadno. Aha. Super. Moji roditelji su pravo tamo. Kao što možete vidjeti, ovo je Georgetown jahta. Da. To mi je prva jahta. Vidim englesku zastavu, jel si to direktno iz Engleske doveo, da? Ne. A sad jedan specijalan klip koji je neko napravio za Leni. Napravio je dečko klip koji se zove Leni je kornjača. Ovo mi se već ne dopada. Meni se jako sviđa, znači svaka čast Leni kornjača squad, hashtag u komentare, a sad gledamo kako bi Leni izgledala kao kornjača. Okej, ako je napravljen taj video, ja pozivamo drugi deo publike da napravi nešto na kontu Dekse Dejana. Ne možete. Koji se zove Darko. Konačno je rekla moje ime, nemojte me zvati Dejan, molim vas, sama sebe ukopala. Darko, kako si? Darko. Odlično. Dobro. Moramo pažljivo da obrišemo ovo i mislim da je to to. Da. Ok, ovo je dobro. Naravno još malo da podebljamo Leninu facu. I sad ćemo malo da je smanjimo, ali baš malo.
I to je to, ljudi. Ja mislim da je dobro ovo ispalo. Ako vam se svidalo, ako vam se sviđa ova slika i ako vam se svidao ceo hnoj, postavite like. Dobro, moje ime jeste malo čudno, ali još čudnije ime je ime od Jeleninog psa. Ja ga nisam zapamtila. Pričamo o Totemiji. Ja samo znam da ga njen tata zove Džuksi. Ne znam, ali on se zove Akane i sada ćete saznati nešto o njenom psu, što niste već znali do sad. Inače, to je jedan od mojih omiljenih YouTube pasa, pored Charlija i naravno pobednika, njegovog sina. Tako da ja sam rekla mami, mama neće mi uzeti psa, ja ću samo da nazovem da se raspitam o tome. I ona rekao, ajde samo nazovi. I onda je ona nazvala i raspitala se i ta, znači, bless her soul, ta žena je toliko mamu nabedila na to da kupi Akane. Se vidi ona? Aj, spusti malo. I u suštini, znači, mi smo to nazvali, mami se jako svidelo to da imamo psa koji voli jako se mazi, tako da mi smo originalno htjeli muškog psa, ali onda je krenula da hvali Ženku kako je mekana, medena, kako ima veliku lijepu glavu, kako će se mazi, onda smo mi kao, ajmo Ženku ćemo. Sve što mi jedemo voli Akane. U suštini, mislim da nema omiljenog hranu da sve pojedina. Možda meso, neka šunka, tako to. Ne šunka, piletinu. Ne, brate, piletinu stalno jede, mislim da više voli ovu šunku što joj dajemo. Koja je omiljena igra? Voli da se otima Najviše ovdje spava, ali voli da se otima kao onim kanapom ili loptom, šta već. Koja je tvoja omiljena stvar da radite zajedno? Da spavamo. Najviše volim kad mi dođe u krevet i legne samo pored mene i onda ovako spavamo, bukvalno tako spavamo. Koje je tvoje omiljeno mjesto da ideš s njom? Pa idemo napolje na njenu žalost, pošto ona ne voli da ide napolje, ne voli da se šeta, ali tako je. Ja volim do centra da je odvedem i samo što je put do centra težak s njom, zato što stalno hoće se vrati kući, hoće spava. Šta je najbolja stvar što tvoj ljubimac ima? Što je jako velika maza, to volim kod nje, što je dosta pametna. Tvrdoglava je do bola, ali je jako pametna. Šta ćemo mi da radimo za 200.000 subscribera? Pa ja ću do tad biti verovatno toliko puta šminkan da će mi se faca raspasti od pudera. Zvaćete Dejana. Nemoj moliti. Ne znam stvarno šta ćemo, pošto smo mnogo daleko od 200.000, ali Nedim je prešao 200.000 i odlučio je da poleti, bukvalno. Burazar, znači ovo će biti nešto. Interkuhljanje. Joj, vidi me kakav sam. Ružan sinoć, ali eto sad si malo... Dobro, sad sam malo poljepšao se. I pošto smo vas prošle nedelje upitali koji je to vaš omiljeni predmet u školi, vi ste nam... U školi? Da, u školi, pošto ona to nije rekla, morao sam da ubacim onog našeg Sunđer Boba. Sunđer Boba, da vam objasnim. Pitali smo nas to pitanje i vi ste odgovarali na to i sada ćemo da pročitamo neke vaše odgovore. Moj omiljeni predmet u školi je francuski zato što volim strane jezike. Mogu li biti u klipu, ispunit će mi dan, s'il vous plaît. Pa kad tako lepo pitaš, može. Pošto odavno ne idem u školu, na ovo pitanje će odgovoriti moja ćerka Milica, koja je sad pošla u 1. razred, a njen omiljeni predmet u školi je Svet oko nas. Pozdrav od Milene i Milice. Pozdrav za tebe, Milena, još jednom, inače Milena je neko ko mi je poslao deo za usisivač i spasio moj stan prljavštine, jer nigde drugde nisam mogao da nađem taj deo. Živo Instagram! Moj omiljeni predmet u školi je fizičko, jer na fizičkom igramo golf, a samo škola, osnovna škola Laza Kostić, ima golf. Prvi put čujem, zato je sjajno.
Biologija i nemački. Biologiju volim zato što se radi o prirodi, a nemački zato što mi se sviđa jezik. Može poz. Može, ali čisto da znaš, biologija nije samo priroda. Čekate mnogo zanimljivih stvari i o ljudskom organizmu. Matematika! Zašto? Pa zato što mi je zanimljiva i ja, verovali ili ne, volim da radim domaći. Svaka ti čast, ti si Željka Radić i pošto voliš da radiš domaći, evo ja te pozdravljam. Moj omiljeni predmet je informatika jer me zanimaju kompjuteri. Moj omiljeni predmet je španski zato što volim strane jezike. Najbolji ste. Omiljeni predmet mi je biologija jer me to zanima, a ove godine učimo o čoveku Leni Kornjača. Omiljeni predmet mi je geografija jer je zanimljiva. Meni je geografija bila najomiljeniji predmet ikad u osnovnoj školi. U srednjoj je postala dosadna kad smo krenuli da učimo o politici i ljudima. Prilično. Omiljeni predmet u školi hemija. Mnogi će reći da sam lud, ali hemija je definitivno jer obožavam da radim eksperimente, imam super nastavnicu, a i kada učite shvatite da uopšte nije teško. Dekso Dejane, Leni Kornjača. Engleski jer obožavam taj jezik, a i imam mnogo dobru nastavnicu. Najdraži predmet u školi mi je istorija jer me jako fasciniraju događaji iz prošlosti. PS, najbolji ste. Moj omiljeni predmet u školi tokom zime je radijator. Moj radijator kida. Nice one! Moj omiljeni predmet je likovno zato što imam super nastavnicu sa kojom sam išla zbog takmičenja u Grčku, Sarajevo, Makedoniju, u Moskvu. Vidi, nešto se proputovala. Likovno je strava predmet, ako iz srca crtaš, a ne iz glave, da li može pozdrav u klipu. Dekso, šta misliš, koliko daleko bismo mi otputovali sa onim našim crtežima? Do Beograda. Moj omiljeni predmet je srpski jer imamo super nastavnicu, hashtag Deksu Dejane može poz. Poz. Najomiljeniji čas mi je možda muzičko, iako ne umem da pevam, ali imam dobru nastavnicu i volim da sviram synthesizer. Pozdrav iz Sremskih Karlovaca, znam da neću biti u klipu, ali nema veze, ima da pišem komentare dok ne budem, ne zajedno, nikako, ne budem u klipu. Kako se zove Milica koja popravlja zube? Vilica. Ide Perica u školu i pita ga nastavnica: Perice, objasni nam šta je gorila. Perica odgovori: pre nekoliko dana nestalo je struje kod mene u stanu, pa je moj tata upalio sveću, pa je ona gorila. Kako se zove majmun koji se zapalio? Gorila. Bile dve ptice na grani, jedna je soko, a druga bez oko. A treća je gavran. Zašto je u Americi hladno? Pa zato što ju je Kolumbo otkrio, a niko se nije setio da je pokrije. Kako se zove brat od zebre? Debra. U današnjoj epizodi pričamo o delfinima i zanimljivostima u vezi sa njima. Delfini su životinje koje ne mogu da dišu automatski, što znači da njihov mozak odlučuje kad se koja polovina mozga pali, koja je potrebna za ovo stanje dok spavaju. Najinteresantnija činjenica u vezi sa delfinima je njihova briga prema povređenim. Neka su u stanju da naprave i splav od svojih tela kako bi preneli ranjenog na bezbedno. Delfini su super roditelji. Često vode računa o tome da njihovi mladunci nauče nešto novo, kao na primer kako se koristi neki alat. Delfini umeju biti i odlični zavodnici, pa svojim partnerkama neretko prave bukete od biljaka. Delfini mogu mnogo stvari da zapamte i reše probleme, što ih čini jednim od najinteligentnijih stvorenja na zemlji. I to bi bilo sve za ovo nedeljni Tuesday. Ali, spremili smo još nešto za vas s obzirom na to da je sljedeći Tuesday jubilarni 100. To će da ostane ipak iznenađenje do sljedeće emisije, a nećemo vam postaviti pitanje, nego ćemo napraviti jedan Q&A gdje ćete na našim Instagramima moći da postavljate pitanja u toku cijele nedelje koje ćemo pročitati i odgovoriti na njih. Tako da vidimo se u 100. Tuesdayu. Moj den. 100. Prekri da mi dođe den.